Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene. Večeras razmišljam o nečemu i to želim da podelim kao i uvek sa vama. A tiče se, kao što ste već u naslovu videli, nesanice. Sve više i više čujem od ljudi da imaju problema sa spavanjem. I što mene jako iznenađuje, to nisu samo ljudi u godinama ili ljudi sa zdravstvenim problemima, nego i sve više kod mladih ljudi, što je veoma zabrinjavajuće, jel tako? I sama imam problema ponekad sa time, ali ja sam uspela da otkrijem jednu stvar koja mi je jako pomogla i to ću podeliti sa vama. Ali prvo hoću da vam kažem da smo mi dosta krivi za tu nesanicu. Znači, ako nije neki medicinski razlog ili neki stres i brige, ali svi imamo brige i briga je uvek bilo, jedino što nije bilo je ove tehnike. Ja primećujem da ljudi sve kasnije i kasnije idu na spavanje. Nekad se znalo, deca su išla kad prođe, jel, u 7:15 je bio crtani, u pola 8 dnevnik. Kad prođe crtani, deca su ležala u krevetu. Međutim, sad i deca idu kasno u krevet i sve se to nekako ispomeralo, a jutarnje obaveze su ostale iste, one nisu pomerene, tako da sve više imamo problema s tim. Ako uzmemo neki biološki sat, znači naš organizam prati neki sat koji mu govori šta i kako i ukoliko sati se šta dešava, taj biološki sat je napravljen tako da u 10 sati mi već treba da spavamo. A kažete, molim vas, ko ide u 10 sati da spava? Jedino oni koji rade ujutru od 4-5. Ja sve češće, ređe čujem ljude da idu rano u krevet. Znači, prije ponoći, uglavnom sad niko ne radi. Sad letnja doba još i gore. Znači, u 10 sati bi mi po našem biološkom satu trebali već da ležimo u krevet, jer onda svaki organ ima svoju funkciju, šta znam, kad vam se čisti jetra, kad vam se ovo, kad vam se odmara koji deo organizma i ujutru to se sve ti toksini izbacuju kad idete u toalet, prvi jutarnji i kad krenete da doručkujete, negde do 7 sati bi trebao da vam bude doručak. Od tog više ništa nema. Sve se pomerilo, sve otišlo. Nizbrdo. Ja mislim da je najveći krivac televizija, pod broj jedan i najstariji krivac u ovoj novoj tehnologiji, jer sve neke kao ajde važne stvari su vam nagurali posle 9-10 sati i ako hoćete da pogledate neki dobar film ili neku emisiju koju pratite, to je sve jako kasno. A da ne govorim i neću da govorim u ovom videu o reklamama, pa vi kad gledate neku emisiju koja treba da, koja je faktički pola sata, 25 minuta, vi morate da provedete sat i više vremena gledajući je zato što su reklame ubitačne, znači. Dobro, sad sva sreća ima ona opcija da možete da premotate, da snimite i da pogledate, pa bez reklama da pogledate. Ali opet je te ta televizija, mi se malo drma kamera, oprostit ćete mi, jel da? Ta televizija je broj jedan za našu nesanicu. Jel nas sve to, sve te slike, sve to i ti filmovi, sve to jako agresivno za naš vid, za naš mozak, za naše uši i mi tako onda isključimo TV. Neću da pričamo o onima koji imaju TV u spavaćoj sobi. Po meni je televizor u spavaćoj sobi sasvim nepotreban. Spavaća soba, sama reč kaže, je za spavanje. TV se gleda u dnevnoj sobi i dnevna soba znači po danu, jel tako? Tako bi trebalo nekako da bude, mada ne mora. Ali uglavnom, znači ljudi ugase televizor i idu da spavaju. I naravno da je taj mozak iritiran svim tim slikama. Često ljudi sanjaju o tome, jel da, što su gledali na TV-u ili neki film, još ako je bio strašan ili nešto, sačuvaj Bože. To je broj jedan. Broj dva,
je ovaj telefon u kojih svi gledamo sve više i više i više provodimo vremena sa telefonom nego za bilo koju drugu stvar u našem danu. Priznajte, jeste da je teško priznati, ali svi smo se zalepili za njega. Instagram, Facebook, YouTube, Google, oglasi, sve živo nam je na telefonu, sve živo nam je u aplikacijama i samo teramo. TikTok da ne govorim, to ja mislim treba poseban video da se napravi o tome. Jer sve više je ljudi zavisno, matori konja, znači ne one dece, nego ovi matori što bi trebali da su razumni. To sam tera onaj TikTok i po satima ostane tamo i gleda. Ali sve to utiče na našu psihu i naš mozak koji treba da se pripremi za taj odmor noćni i da ima mir neki i da možete lepo, fino da utonete u san. A šta se vama dešava posle tog TV-a ili tog telefona ili kompjutera, to isto spada u to. Vi ne možete da zaspite, zato što sve to proživljavate, zato što ti blicevi, ta svetla, ti efekti, sve vam je to iziritiralo vaš mozak i ne može on lepo da se opusti i da prijatno utonete u san. Zato bi trebalo, preporučuju pola sata pre, ali ja mislim da je to apsurd, jer vreme nam je dragoceno i niko nema vremena, jel? Zato što teraju po telefonu. Nemamo vremena, ali bar 15 minuta kad pogasite sve. Ostavite jedno malo svetlo, jednu malu lampicu da vam sija i sedite, popite nešto, naprimer neki čajić i jel, ono što sam zaborala da spomenem, kafa i alkohol su isto veliki problemi za naš san. Znači, neko ima problema s tim, ali uglavnom to su sve toksini koje unosimo i iritiraju naš organizam tako da i utiče to na naš san. Znači, probajte bar jedno 10-15 minuta da sednete tako u tom polumraku i da opustite svoj mozak i svoje oči i svoje uši, da se priviknu na normalu, da se priviknu na tišinu i da onda posle lijepo odete spremni u krevet. Ja to obično radim kad pogasim sva svetla, imam jednu malu lampicu, nju ostavim. Ja i ovako ne gledam TV, ali recimo TV, kompjuter, telefon, ništa onda nema. Odem, istuširam se, spremim se za spavanje i sednem i tako malo da oduvam, da se odmorim pre spavanja. Ima oni što se odmoraju kad ustanu i to radim, ali pre spavanja, znači da uzmete 10 minuta, 15, da se smirite i da polako odete u krevet i onda kad legnete, zatvorite oči i lepo spavate. Neću da vam pričam o kvalitetu kreveta, posteljine i toga, ja mislim da je to već rečeno, ali uzmite u obzir da morate leći u čist krevet, da mora da vam bude soba provetrena u kojoj spavate. Sad je lepo toplo vreme, ako imate mrežicu protiv komaraca, jel, otvorite prozor, nek vam uđe taj svež vazduh, da čujete te lepe zvuke s polja, ako ste u prilici, ako niste u nekom bučnom gradu, jel ta buka isto iritira nas. Znači, pustite da to sve lepo da vam prija kad vi legnete, da se osjećate onako kao princeza, jel mi žena? Kao princeza, ne na zrnu graška, nego baš kao princeza. Da vam je lep čist krevet, da vam je udoban jastog, da vam je madrac po volji. Sve to doprinosi vašem spavanju. Hoću da vam kažem, na kraju, mislim, ja se raspričala kao i obično, ali šta sam ja otkrila? I to nedavno sam otkrila i to je promenilo ceo moj ritam. Sve više tih mladih ljudi koje sam vam spomenula počinje da uzima lekove za spavanje. Da li je to bensedin, bromazepan, ne razumem se u to. Jedni su za smirenje, drugi su za spavanje, ali ja mislim da to ide predaleko. Razumem ljude kad ne imaju drugu opciju, onda traže, jel? Davljenik se uvijek hvata i za slamku, ali sve su to stvari koje na kraju kraja utiču na naše zdravlje. Ono što sam ja otkrila i pročitala jednu studiju je da mi
kao deca spavamo bez problema, jel' tako? Kad legnete, spavate i to duboko spavate. Onog trenutka kad postajemo zrele osobe i negde tamo od 30. 35. počinju već da se pojavljuju prvi simptomi nesanice. E to je vam je sve uzrokovano nedostatkom jednog hormona koji se zove melatonin. I znači tamo od 30-35. On počinje da se smanjuje. Posle vaše 40. godine taj hormon drastično se smanji i zato stari ljudi imaju i manje potrebe za snom, ali u stvari nemaju kvalitetan san. Jer nije bitno samo spavati, bitno je kvalitetno spavati. I baš taj melatonin, on vam utiče da na to, znači nije da vas kao sedativ, da vas ošamuti pa da ste vi kućurka pa onda legnete u krevet i to vam je to. Nego on vam tako deluje. Onog trenutka kad legnete u krevet ne dešava se ništa, ni prije toga. Nego tek kad zaspite, vi onda utonete u pravi duboki san. Baš zbog tog hormona. Treba ga uzeti bar pola sata, 15 minuta, pola sata prije nego što mislite da ćete spavati, da ćete legati. I onda, zašto on jako kratko deluje, ja mislim svega par sati deluje. I onda kad spavate imat ćete divan san. Meni je jako pomoglo, nije reklama, nije ništa. Čisto hoću da podelim sa vama, jer vidim da ima dosta njih koji imaju problema. Probajte, uzmite melatonin jedno određeno vreme. Možete kupiti na slobodno apotekama. Ja mislim da je 3 mg kod nas neka najveća doza, mada na Amazon ako idete, tamo možete kupiti i 10, ne znam koliko vam je potrebno. Moja drugarica pije 10, ja pijem 3, sasvim je dovoljno. I ne pijem ga čak ni da kažem svako veče, nego pijem ga kad osetim da imam problema sa snom, onda počnem da ga uzimam i onda posle par dana, 2, 3, 4, prekinem. I nekako je moj san se onda kontinuira, znači taj kvalitet ostaje isti i opet posle kad me nešto uzdrma ili kad ispadnem iz balansa ili nečeg, onda ga opet počinjem uzimati. Znači nije ništa, sada morate vi striktno svako večer. Nešto ne škodi, znači hormon je, nije neki sedativ i nešto, a pomoći će vam. Jer bitno vam je da se jako dobro ispavate i da imate kvalitetan san kako bi mogli funkcionisati sutra dan, jel' tako? Toliko od mene za sad i mog divana. To sam želela da vam, da podelim sa vama, jer puno njih pitalo, pričalo o tome, pa rekao, ajde i ja popričam sa vama. Puno vas volim i pozdrav i lijepo mi spavajte. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.